Znaš onu situaciju kad je sve okej, ništa se nije desilo što bi te uznemirilo, znači dan ti je bio dobar ili početak dana ti je dobar, nemaš nikakav razlog da bi se uznemirila ili šta, ali ti odjednom osetiš bezrazložan strah. Znači onaj, da tako kažem, iskonski strah i prosto ne znaš šta ti se dešava, srce ti lupa, grlo ti se stegne i ti se prepadneš, ne znaš gde si. To je anksioznost. To je onaj bezrazložni strah koji te prekine u trenutku, koji ti ne da da dišeš, koji ti ne da da se pomeriš, koji ti ne da da ruku pomeriš. To je takav anksiozni strah koji te ne pita jesi spremna ti, evo ja idem, nego te trefi u momentu i ti ne znaš gde si, osjećaš strah, osjećaš zujenje u ušima i imaš utisak da prosto sad će neko nešto da ti uradi strašno. I onda pomisliš da ludiš, jer to je prosto, znači nešto što je neobjašnjivo, ali u stvari ne ludiš, to je takav anksiozni strah i ja sam naučila da nekako, da kažem, ne da kanališem, nego naučila sam i učim još uvek i vežbam još uvek da u tom trenutku stanem i dišem duboko i izbrojim koliko treba i posle nekog vremena, zavisi koliko dugog, ali taj strah se smiri, taj strah nestane. Šta da vam kažemo, slušajte svoje telo, kad vam se javi takav anksiozni strah, nemojte panično da gubite glavu i da se tresete, nego pokušajte da dišete. Znači prvo kroz nos, pa izdah na usta, pa jedno vreme neka to traje dok se ne smirite. I pišite mi u komentarima ili privatno, pišite mi da podelimo sva iskustva, lakše je, jer i ovo su neke stvari koje ljudi koje to nemaju i koje to ne osjećaju ne mogu da razumeju.